Upravo smo predali listu za predstojeće lokalne izbore, predali smo koaliciju, listu koaliciju čine pored Demokratske stranke, Reformistička stranka i Stranka Zajedno za Srbiju i očekujemo da posle ovih izbora naša koalicija bude jedan od učesnika u budućoj nove vlasti ovde u Pirotu. Ono za što se mi zalažemo u svakom slučaju za dalji razvoj i pospešivanje privrede i preduzetništva. Sa druge strane, trudit ćemo se da ono što sam ja pokušao i ovde smo radili, da pokušamo da Pirot dobije još jednu visokoškolsku ustanovu i želimo, ideja nam je da pospešimo dalje stočarstvo i ono što je pokojni premijer Đinić započeo ovde u Pirotu, da Pirot postane jedan značajan stočarski kraj sa možda odgovarajućom akademijom za mleko upravo. I to su neki naši prioriteti, privreda, mladi, poljoprivreda, na tome ćemo se zalagati u nekom. Nosac liste je dr. Dragan Tošić, ono što takođe mogu da kažem da imamo puno i mladih ljudi na listi i novih ljudi koji do sad nisu učestvovali u politici i nadam se da će to birači prepoznati.